Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imamo novo video. U pitanju je još jedno nerešeno ubistvo, još jedan slučaj nerešenog ubistva i radi se o porodici Ten ili Titan ili... Ubistvo se desilo 6. januara 1979. godine i ubijena su 4 deteta. Ovo je jedan od frustrirajućih slučajeva, saznam se tu skoro zašto, iako je... Jako je tužan zato što su u pitanju mala deca. Znači imamo porodicu Ten, imamo oca Chai koji je imao 38 godina i majku Li Mei Ying koji je imao 30 godina i živjeli su u zgradi, apartmanu na 4. spratu, tj. U stanu i imali su 4 dece. Kok Penga koji je imao 10 godina, Kok Hina koji je imao 8 godina, Kok Suna koji je imao 6 godina, devojčicu Chin Ni koja je imala 5 godina. Oni su živjeli u Singapuru i kako se desilo ubistvo? Roditelj je bio oko 6.35, išao na posao svakoga jutra i onda bi pozvali decu kako bi probudili. Oni su se bavili nekim kao mini bus, kao servisom, gde su oni u nekom kao kombiju prevozili decu do škole, znači da ne bi išao neki kao školski autobus, oni su tim manjim kombijem prevozili decu do škole i nazad. I oni bi kretali da rade od 6.35 i onda bi oko 7.10 ujutro pozvali decu i probudili ih. Neka je zvala, bila više puta, nikom se nije javljao, mislila je da ne mogu da ustanu ili da su možda već ustali. I pozvala je komšinicu da ide da im pokuca na vrata kako bi probudila. Ona je kucala, niko nije odgovarao, ali nije to mnogo zabrinulo, mislila su da su možda već otišli ili tako nešto. I negde oko 10 sati oni su se vratili kući i majka ih je pronašla u kupatilu. Sva 4 deteta bili su jako brutalno ubijeni i bili su onako naređeni jedan na drugog, znači onako bukvalno jedan preko drugog su bili naređeni. Jednostavno, jako brutalno ubistvo, izbodeni su nožem i udarani su nekim predmetom. Videlo se da je najstariji sin Kok Peng pokušavao da se brani i još je u svojoj ruci držao pramen kose ubice. Međutim, ništa nije otkriveno što od tog pramena kose, mislim, ništa nisam našla na tu temu da li se zna čije je to kosa, sad možda su rađene analize, ali ništa nije otkriveno ili uopšte nisu rađene, nemam pojma. Stan je bio potpuno čist, znači nije bilo nikakvih tragova ničega, jedini tragovi krvi koji su nađeni bili su sudoperi, iz kojih nisu mogli mnogo toga da izvuku. U svakom slučaju stan je bio potpuno čist, nije bilo ničega i također nije bilo znakova nikakvog nasilnog ulaženja u stan, znači nije bilo provaljivanje, jednostavno ubica je ušao unutra i ne zna se da li je bio jedan, da li ih je bilo više, u svakom slučaju bukvalno se ne zna ništa, bukvalno. Policija je zaključila da se radi o osobi koja je bliska s porodicom, s obzirom da su znali tačno kada oni rade, kad nisu kući, kad se šta dešava, kad su deca kući dok još ne odu u školu i također su ih ili deca poznavala ili su imali ključ da uđu, što je ono bilo... Nešto što se desilo zapravo jeste to da je majka Li izgubila bilo ključ nešto neposredno pre ovog ubica, tako da postoji pretpostavka da je možda taj ubica s namerom uzeo ključ njoj, da ona to ne primeti i ona je mislila da ga izgubila i da je tako ušao u stan, ali već je pretpostavka da su deca poznavala tu osobu i pustili su ju unutra. I također se zna da su ova ubistva unapred planirana, jer prosto jako je čudno to da je stan bio potpuno čist, jer ili osobe koje su ubile, ili osoba, ne znam se tačno, koje su ubile ovu decu, ili su znali kako da ubiju nekog da ne naprave nere, znači da su jako iskusni u tome, ili su znali kako da to perfektno čiste, jer oni su jako brutalno ubijeni i sigurno je bilo dosta krvi po celom stanu, ili očišćeni, ili oni znaju kako da ubiju nekog, tako da, da, jako, jako čudno. Ovo ubistvo se desilo, znači, od vremenskog perioda, da kažemo, kad su roditelji otišli oko 6.35 i u 7.10 oni su zvali decu i deca se nisu javljala, znači da je tad već ubica bio tu. Ili je to bilo, ili su roditelji zvali za vreme ubijanja, ili
su deca već bila mrtva. Znači da se to desilo bukvalno čim su roditelji otišli, ubica je došao u stan, što znači da on zna kad se oni vraćaju kući, da neće da se vrate pre 10 sati i imao je vremena da obavi to što je hteo. Oružje kojim su ubijena deca su zapravo iz kuhinje, znači nestale su neke stvari iz kuhinje s kojim su ubijena deca, nikad nisu nađeni, ali to je također jako čudno jer ako ste već isplanirali da ćete nekog da ubijete, zašto ne bi ponijeli svoje oružje nego bi uzimali nešto iz kući, jer realno to baš nije mnogo logično. Roditelji su tvrdili da nemaju neprijatelje, da ih svi vole, da svi vole njihovu decu i nisu imali pojma ko bi mogao da bude taj koji će da naudi njihovoj deci. Nešto također što je bilo jako zanimljivo jeste to što su oni dobili pismo za kinesku novu godinu i pismo je bilo napisano na mandarinskom jeziku. I ništa toliko, ne postoje neki dokazi mnogo iz tog pisma, ali nešto što je interesantno jeste to da je ubica, s obzirom da je pismo poslato od ubice, je njih zvao njihovim nadimcima, što znači da se oni poznaju i također je znao neke informacije o njima koje definitivno ne znaju svi ljudi okolo. Naprimjer, jedna od tih informacija jeste bilo to da je da se Lee sterilizovala, što zvuči jako glupo, zato što kao da je bukvalno životinja, ali nije mogla više da ima decu, to su radili nakon što se rodila njihova ćerka, jer su vjerojatno imali već 4 deteta, nemam pojma. Ali realno to nije neka informacija koju će oni sad svima redom da pričaju, već je to bila neka njima bliska osoba koja je znala tu informaciju. Šta je još bilo čudno i savršeno, da kažemo, tajming svega? U toj zgradi ispred tu je stalno sedala njihova komšinica koja je imala nekih 65 godina, znači bila je onako starija žena i uvek bi bila tu ispred, posmatrala šta se dešava i uvek bi znala ko ulazi, ko izlazi iz zgrade, ko ulazi u koji stan i uvek je posmatrala decu kako se igraju i nekako ih čuvala na neki način, da tako kažemo. Međutim, u vreme ubistva ona nije bila tu. Mislim, bila je tu, bila je u svom stanu i prala je kosu. Znači da je ovo bio neko koji je znao da ona neće da bude tu tad ili da je primetio da ona nije tu i da može da učini ubistvo. Policija je ispitivala mnogo ljudi, znači bilo je preko 100 ljudi koji su ispitivani, koji su bili osumnjičeni. Bio je baš onako, da kažemo, kao istraga i bilo je dosta ljudi koji su pričali neke gluposti, neke lažne dokaze davali i svašta nešto. Ne toliko interesantno, bio jedan lik koji je pričao kako je video da se ulicom idu par koji je bio ceo u krvi, na mojem, ali na kraju dokazano da je to bila samo glupost. Ali jedna stvar koja je bila jako, da kažemo, veliki dokaz i čovjek koji je mogao nešto da kaže vezano za ubistvo jeste bio jedan taksista koji je vozio čovjeka koji kaže da je bio uprskan krvlju i kada je izlazio iz auta o vrata je udario nož, on je prepoznao taj zvuk i rekao je to policiji, objasnio kako on izgleda i rekao je da je vozio bukvalno od mesta zločina do neke druge lokacije. Roditelji su po opisu taksiste znali o kome se radi. Radi se o čoveku koga su oni zvali Uika, kao uncle. I šta se zapravo desilo? Desilo se to da su oni stavili taksisti kao line-up ljudi, znate kada onako u policiji stave nekoliko ljudi, onda vi kažete ko je taj čovjek na kog ste vi mislili, on je odmah rekao da je to taj Ujak, za koga se ne zna kako se tačno zove. Međutim, on je bio vrlo kratko u pritvoru, nekih možda 2 nedelje, i nakon što je on izašao je zapravo stiglo njima ovo pismo za kinesku novu godinu. Bio je pušten, bukvalno nije bilo ništa protiv njega. Realno, on je jedino sumnjičeni koji je mogao to da uradi, jer poznavao je porodicu, dolazio je tu svaki dan, znao je kad rade roditelji, znao je neke privatne informacije o njima, znao je decu, deca su ga poznavala, pustila bi ga u stan, znao je, bio je komšija, to nisam napomenula, živao je blizu njih u toj istoj zgradi. Tako da, dosta velika mogućnost da je onda video da je nema ova komšinica žena koja je uvek tu bila na neki način kao na straži. I također, to je teorija koja govori da je možda
on bio imao aferu sa Lee zato što je to neko bilo logično u smislu toga da u onom pismu pišu neke informacije vezane za nju, kao što smo imali ono sterilizaciju i te stvari. I onda postoji mogućnost da je on to znao jer su imali aferu i da je ona možda s njim raskinula ili tako nešto zato što je želeo da se vrati mužu i da prekine sa tom prevarom. I on se naljutio i hteo da se osveti, naravno bilo je jako bolesno to što je radio. Ovo je mene lično najlogičnija teorija, to jest da je ujak to uradio, tako da ne znam, pišite dole šta vi mislite da se desilo, da li mislite da je to bio neko drugi ili on. Ja sam ubeđena da je on i mislim da su svi ubeđeni, samo što, eto, policija nije baš pokušala da ga pritvori. Ali, da, u svakom slučaju, oni su 7. januara sahranjeni, svi jedno do drugog, zajedno sa njihovim omiljenim igračkama i knjigama. I zapravo, da kažemo da je na neki način ova priča imala happy ending, njihovi roditelji su prestali sa njihovim poslom jer mi je bilo jako teško da gledaju decu svaki dan, ali jesu kasnije dobili dete, ali je takođe imala je neku operaciju kako bi kao prekinula sterilizaciju, ne razumem, baš nije mi baš jasno, ali u svakom slučaju kasnije su imali dete, jednog dečaka i mislim da je to jako lepo zato što su neko dobili dobili su jednostavno način da počnu sve iz početka i to je jako, jako bitno. To bi bilo to što se tiče ovog slučaja. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribe se na moj kanal ako već niste to radili. I vidimo se u mom sledećem videu. Ćao!